Na Vojvođanskim oramicama završen je najveći deo poslova na ovogodišnjoj jesenjoj setvi u optimalno agrotehničkom roku koji je istekao. Tako je i u Šidskoj opštini, kaže Dejan Vučenović iz Kancelarije za poljoprivredu. Setva kasni, optimalni rokovi polako ističu, tako da će se ove godine verovatno desiti da će većina usjeva biti posijana van optimalnog roka, pošto, kako sam rekao, i za kukuruz, tako i ova kiša i za setu pšenice nepovoljno utiče, zemljište je raskvašeno, ne može da se obradi i potrebni su, znači, da kažem, suvo vreme, odnosno vreme bez padavina narednih nekoliko dana da se zemljište prosuši i da se omogući priprema i setva zemljišta. Ratari su tokom proteklih dana koristili svaki pogodan trenutak pa sejali i po mokrom, rekao nam je Miša Kolar, koji u strukturi setve oko trećine ima pod pšenicom. Standardno oko jedne trećine površine koje obrađuje poseje pšenicu, jednu trećinu kukuruz, jednu trećinu soju. Znači to je tako oko nekih 15 hektara u proseku od svake kulture. Pšenicu smo posejali tokom prošle nedelje, oko 10-12 hektara je ostalo je ovde jedno parče, da ajde, što kaže, ajde da završimo, i to jeste, malo je još vlažno, ali nekako će se uraditi. Procenjuje se da će do polovine novembra, kad je produženi rok za setvu, na oraničnim poljima u Šidskoj opštini biti zasejano oko 6000 hektara pod pšenicom i ječmom.